Ćao ljudi! Za danas za vas sam pripremila recenziju Max Factorovih popularnih pan stikova. Inače, ja blog imam 3 godine i za te 3 godine ubedljivo najposjećeniji post na mom blogu je upravo o pan stiku. Ja sam mislila da bi to, na primjer, bio neki fashion post ili tako nešto, ali to je upravo za pan stik. Tako da sam danas rešila da za vas uradim recenziju ovih Max Factorovih pan stikova. Ja ove stikove imam pa sigurno 1-2 godine. Tačnu cenu uopšte ne znam, možda oko 600-700 dinara. I postoje 3 boje, 12-ica koju ja nemam, 13-ica i 14-ica. Bilo bi mnogo bolje da postoji više nijansi pan stika, zato što ja, na primjer, za sebe ne mogu da pronađem svetlu nijansu. Inače, pan stik je puder, foundation, i piše da se koristi za normalnu dosuvu kožu. Što se tiče pan stikova i mog utiska o njemu, on se menja iz dana u dan. Ovu 13-icu jako slabo koristim jer ima rozi podton, a ta 12-ica koju kažem da nema je previše svetla za moj ten. A 14-ica je cool copper i ovo je najsavršenija boja koju možete da imate za vaše konture. Međutim, dosta mi je onako problematičan pan stik, zato što mislim da mi od njega izlaze bubuljice i ja imam dosta čisto lice i bubuljice imam jednom mesečno možda, međutim, inače to jednomesečno to je danas. I primećujem gde mi prolazi ovaj pan stik ovde, da mi se bukvalno pojavljuju bubuljice, što mi se pre nije dešavalo. U prethodnom videu sam spomenula da nikada nisam mogla da se odlučim da li mi se to dešava zbog pan stika ili zbog telefona koji nisam čistila. I dalje sam u toj dilemi, ne mogu sa 100% sigurnošću da vam kažem da to je zbog pan stika. Ja ću vam danas pokazati kako cijelo lice da uredite sa pan stikom. Ukoliko vas to interesuje, ostanite ovdje. Prvo što ćemo uraditi jeste da ćemo staviti kremu za lice i dobro ću hidrirati kožu s obzirom da je Max Factorov stik, ovaj pan stik je strašno masan. To u životu svom nisam videla, toliko masan proizvod. S druge strane ima jako dobru pokrivenost. Ova 13-ica se zove ne znam kako se očita. Nouveau Beige se ova 13-ica zove. Inače, Max Factor bi zaista mogao da uradi neki malo inventivniji način za korišćenje ovog pan stika, jer naprimjer moj se ovaj pokvario. I najprije radim sa svetlijim pan stikom, to je ova 13-ica. Što bi se reklo, a little bit goes a long way. Tako da nemojte preterivati, lako možete dodati. I već sada se vidi da je ovo previše roza ton za mene. Za razmazivanje možete da koristite više stvari, možete da koristite beauty blender ili neki sličan sunđer, možete da koristite četkice. Dve koje mislim da bi bilo da su super za ovo su Real Techniques Expert Face Brush i Buffing Brush. Ja ću koristiti Buffing Brush danas. Ali ono što se meni već sad ne sviđa, ja imam suvu kožu. Pogledajte koliko moje lice sija. To je zato što ovaj proizvod strašno masan i jako imam suvu kožu, ovo sad izgleda kao usijana tepsija. Ono zašto ja najčešće koristim ovu 13-icu, znači u svetliju nijansu, jeste da kada imam dosta tamne podočnjake, pre nego što stavim korektor, s obzirom da ima tu rozikastu nijansu, stavim jedan sloj baš na ovaj deo koji mi je najtamniji, stavim jedan sloj 13-ice ove i onda stavljam korektor. Sada ćemo ići sa tamnijom nijansom i ovo je zaista najsavršenija nijansa koju možete imati za konture.
I sa ovim posebno treba paziti da ne preterate. Ovo ću sada da radim sa Real Techniques četkicom broj 301 koja je namenjena za konture i ja tvrdim da je najbolja za krem konture. Boja je takva da će se stopiti sa vašim tenom i ako ste svetli, ako ste tamni i jako se dobro blenduje. I ova četkica zaista radi posao za vas, ne morate uopšte puno da se trudite. Ovaj gornji deo guramo u kosu. Ovo je jedna od onih stvari koje nećete staviti ukoliko želite da imate onako neki natural look. Ne daj Bože da je neki sunčan i topao dan, sa ovim biste se osjećali kao da ste stavili fantomku. Ja mislim da koža uopšte ne diše pod ovim stvarima. Čak sam primetila dosta puta kada sam spomenula pan stick i moj problem sa njim, dosta devojaka mi je na YouTube-u komentarisalo kako su uništile lice sa pan stickom, ali to su prosto neke individualne stvari, nekome manje odgovara, nekome više odgovara. Sad ću još jednom da prođem sa buffing brush, samo svuda. Naravno, lice ne možete ostaviti ovako, već ćemo morati da ga setujemo sa puderima. Naime, prva solucija jeste da uzmete puder koji je u vašoj boji lica, da uzmete neku ovako fluffy četkicu, lagano i da prođete cijelo lice čisto da se to setuje. Inače, ovo je MAC Mineralized Skin Finish u boji Medium Dark, to je boja koju ja inače koristim. Ja to neću raditi iz prostog razloga što sam vam rekla da mi ova svetlija nijansa ne odgovara mi pod ton i vuče mi na roze. Tako da bih ja to ispravila i da bi to bar za sad ličila na nešto, koristit ću Anastasia paletu koja katastrofa izgleda i koristit ću ovu žutu nijansu kako bih ubila to roze. Također ću si buffing brush sa kojim sve vreme radim. Prelazim sve delove koje sam radila sa 13-icom. I sada ćemo preći na setovanje tamnijih delova, odnosno konture koje smo radili. Koristit ću ovu svetlo brown i na pojedinim mjestima ću pomešati ove dve i čisto onako uraditi kao bronzer. Ali za početak prelazim sa ovom tamnom. Uzet ću Real Techniques sa kojim sam radila i ove konture. U slučaju kada ne biste setovali ovo, ja mislim da bi vam se onako dosta pomeralo tokom dana. Tako. I sad ću uzeti, uzet ću opet ovu buffing brush. I pomešat ću ove dve boje koje su kao za bronzer, odtresem i hvatam malo veći krug, čisto kako bi utoplila lice. I to ću raditi samo na obrazima. Na kraju ću dodati rumenilo. Koristim MAC Pinch Me, koji izgleda ovako. Sada kada gledam, nije previše strašno, samo što
osjećam jako na licu da mi je teško. Ja prosto sam osoba koja jako često ne nosi uopšte puder, a i kad nosim neke koji su prilično lagani, ne treba mi neka preterana pokrivna moć, tako da prosto na mom licu ovo mi izgleda jako teško. Odnosno ne izgleda mi, nego osjećam da mi je jako teško. Ništa, idem samo još da stavim karmin i to će biti to. I ovo je krajnji rezultat. Prosto jedina stvar koja mi se ne sviđa kada ga stavim na cijelo lice jeste ta što vidim već da mi se znoji jako lice i da mi onako, ovdje mi je već jako masno, to bi moralo da se puderiše, prosto mi masa mi je ovaj deo mi je najmasniji i bukvalno osjećam kako se ispod ovoga jako znoji. Ono kako vi možete da koristite ukoliko vam ne smeta pan stick, ono kako bi po meni bilo najbolje da ga koristite jeste, na primjer, samo da ga koristite ispod očiju, ukoliko vam je dobra nijansa, i da ga koristite za konture ukoliko vam ne smeta, a ovako na cijelo lice mislim da je prilično bespotrebno. Pored toga smatram da vam ne treba ovolika prekrivenost. Hvala vam što ste gledali ovaj video, mi se vidimo sljedećeg ponedeljka. Nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se video dopada, lajkujte, pratite me na svim društvenim mrežama, to imate u description boxu. Vidimo se uskoro. Ćao!